Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. /409/2284 Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani slušaoci. Evo još jedne emisije Vedrine sa Veljom na talasima Radija Snaga naroda, koprodukciji sa Radijom Vedrom. Evo i danas ćemo se truditi da otvorimo neke teme koje su svima nama interesantne, da ne kažem aktuelne. I eto, možete i vi da se uključite u tu priču neku sa nama na putem telefonskih uključenja na telefon 409-2284 ili na Skype adresu snaga.naroda2. Pa izvolite, ako imate neko razmišljanje svoje na te teme, izvolite pa se javite. Inače, vidite i sami, nije nam dosadno, uvek ima o čemu da pričamo, uvek ima o čemu da kafenišemo, što bi rekao naš narod, ali nadam se da nešto i da uradimo, da ne budemo samo neko ko to komentariše sa strane i ne može da utiče na te događaje, nego da budemo pomalo i učesnici. To je u stvari i smisao ovih naših nekih emisija i delovanja i tako dalje. Vidite kako se situacija razvija. Prvo kod nas da krenemo ono što je najaktuelnije, a to je obnavljanje tih takozvanih pregovora o Kosovu i Metohiju, moram da kažem takozvanih, jer je naravno u pitanju totalno fingirana stvar od strane predstavnika Europske unije i NATO pakta i nekih atlantističkih grupa, nikakvu tih pregovora tu suštini nema, nego je u pitanju jednostavno ucenjivanje Srbije na raznorodne načine. Srbija se neprestano postavlja pred neke ucene, pod neke pretnje, pred neke svršene činove na koje treba da aminuje, da pristane na sve to i tako dalje. I stvarno je teško ovim našim učenim predstavnicima vlasti i tako dalje da se snalaze u svemu tome objektivno, a i ono što vi verovatno najviše volite da komentariše i subjektivno, oni sami imaju problema da izraze, da artikulišu neki narodni interes, jer su nesigurni, jer stvarno je toliko veliki, da kažem, taj neki ispit koji je pred njima, da odgovor koji se traži od njih traži apsolutno utemeljenje i u njima kao ličnostima i nekom kulturološkom duhovnom modelu koji oni sami ispovedaju, a i država uopšte. I onda tu vidimo taj neki raskorak koji se dešava između onog što mi jesmo kao narod i što je baza nekog našeg narodnog identiteta sa onim što je aktuelna politika, jer aktuelna politika je zasnovana u najvećoj meri na ovome trenutku. A koji je to trenutak? Trenutak potrošnje, trenutak tog potrošačkog društva, i tako dalje, kada se nalazimo na jednoj, kao i ceo svet, nismo mi tu, da kažem, neka iznimka, nego eto, vidite, cela Evropa, ceo svet se preispituje i tako dalje. Videli ste stav povodom tih pregovora i u vezi sa ovom mojom pričom Srpske pravoslavne crkve, jasan i nedvosmislen, znači u kome je crkva na svom vanrednom saboru zauzela jasan stav. I nije slučajno to odmah da znate i to je u stvari vest koja bi trebala da bude prva vest na svim našim medijima. Ona, nažalost, to nije, zato što imamo jako lošu medijsku situaciju. Imamo medije koji su pod direktnom kontrolom vlasti i imamo medije koji su direktno pod direktnom kontrolom stranaca. I to kojih stranaca? Nama ne naklonjenih, naravno. Tako da mi koji bi kritikovali vlast sa jednog drugog aspekta, da kažem, aspekta nedovoljnog
razumevanja te narodnih interesa i nacionalne politike. Nemamo prostora, osim evo ovako na ovim našim alternativnim medijima da se izražavamo. I to je problem, jer javna rasprava, evo sa nekom apsolutno dobrom voljom da nastupimo u ovoj priči, bi predrazumevala da mi svi ljudi različitih mišljenja možemo da otvoreno govorimo o određenim stvarima i onda da kroz tu razmenu mišljenja dođemo do nečeg što je najbolje. Imamo, pazite, jednu instituciju koja je najstarija u našem narodu, koja je preživela sve bure istorijske, koja je preživela i periode u kojima nije postojala srpska država, a to je Srpska pravoslavna crkva, zauzima jasan i glasan stav, a to je da nema nikakvih podela, da nema nikakvih razgraničenja, da Srbija ne sme ni po koju cenu da pregovara o sopstvenom teritorijalnom integritetu. I taj, recimo, izvod iz tog saopštenja sabora se skriva u svim medijima, zato sam sad napomenuo medije. Vi znate jedan medij koji se osvrnuo na jedan pasus, recimo, u tom saopštenju, koje se jasno kaže, evo ja ću vam sad citirati, ideja takozvane podele i razdvajanja organskog jedinstva između Srba južno i severno od reke Ibra i od ostalih Srba, bez obzira gde žive, unosi veliki nemir i zabrinutost među naše vernike i ne uživa podršku najvećeg broja građana Srbije i Srba uopšte. Teritorijalna podela je posebno opasna jer bi neizbežno podrazumevala stvaranje etnički čistih prostora, što bi imalo i nesagledive posljedice za ceo region koji se još uvek oporavlja od stradanja i razaranja u toku 90. godina prošlog veka. Znači, jasan i glasan stav crkve koji je upravo zauzet neposredno pred obnovu tih nesretnih briselskih sporazuma i pregovora sporazuma, daleko bilo. I to je u funkciji zaustavljanja cele te priče. I vi imate, nažalost, svedoci smo i tome, i sa pozicije ovih takozvanih alternativnih medija neprestane napade na našu crkvu. Neprestane, kontinuirane, perfidne napade na našu crkvu sa raznih aspekata, ovi misle samo na ovo, samo na ono i tako dalje. A isto, znači, i ti napadi su u funkciji slabljenja tog bazičnog stava koji crkva izražava, tog stava našeg naroda, da ne smemo pristati na nepravdu, da ne spremo pristati da aminujemo neko delovanje koje je bilo zasnovano na krivičnim delima, na progonu, na etničkom čišćenju, na otimanju. Znači, ne smemo da pristanemo na to. Ne smemo pristati na otimanje imovine. Ne smemo da pristanemo na otimanje imovine ljudima koji su se morali prinudno iseliti. Vi znate šta se dešava dole na Kosovu i Metohiji, da su ljudi koji su prinudno iseljeni, proterani sa svoje zemlje i svojih kuća, jednostavno njihova imovina je uzurpirana od strane Šiptara, koji to sad koriste i tako dalje. I mi sad to treba da aminujemo i kažemo da, to je u redu. Kao što država kuka da je opravdano da hoće da nam uzurpiraju državnu imovinu. Pazite, to je znači bez ikakvog zakona i pravde. Evo sad je u kontekstu ovih elektroenergetskih mreža i tako dalje. Evo dobijam informacije iz režije, pa malo se kida misli to, ali dobro. Evo sad imamo, predsjednik je rekao da na konferenciji za štampu, aha, hoće da nam preuzmu teške nas odluke, čega hoće da nam preuzmu tu neku mrežu energetsku i tako dalje i tako dalje. I naravno da će pokušati, to je znači, prisustvujemo otimačini jednoj. I ono što je stvarno neverovatno, da mi iznova se čudimo, zašto Evropska unija se ne drži nekih postulata. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo.
Halo, dobar dan, Trpko je ovde. Halo, znači Erdoganovi zvani Trpko, zvani... Jeste, mogu dosta da trpim, ali Boga mi mogu i da trpam dobro. Pa sad nek izabere ko hoće. Evo, već si dobio... Vaš glas mi je nešto poznat. Ja ne znam, jeste vi radili neka tu na toj radijstvu? Da, evo, već ste dobili kao Trpko ovaj žuti karton zbog pogrešnog izražavanja. Evo sad idemo dalje, izvolite. Pa ja stalno, ja sam po zanimanju sociologa mater, znate, dobro. Uvijek me čudilo, kaže, zločinac drago se mi je, vraća. Drago mi je da ste se javili, znači da smo svojim delovanjem molim te, probudili interesovanje. Što ovaj, osjećam se onda mnogo staro. Aha, dobro, a, drago mi je da si se vratio ovaj, tako, sad pod novim imenom. Samo i najavi da još uvijek mogu i da zatrpam, mislim, i da tako utrpam čovjeka. Znači, tačna je ona narodna izreka, odnosno svjetska, da se zločinac uvijek vraća na mjesto zločina. Tako je. Eh, odlično. Jer ja to sad provjeravam u praksi neke svoje pravce i tako da vidim. Mnogo mi je teško kad priznam da sam negde pogrešio i to je jedan od mojih stavki. Nikad ne priznajem da sam pogrešio. Aha. I nikad pa nikom neću da priznam. Pa ti si onda zreo za politiku, ako ne priznaješ nikad da si pogrešio. Tako je, i osnovat ću zajedno sa mojim drugarom, jedan ono oće, to je stranka će nam se zvati da nam bude kao nekad. Znači, čekam da se tu vrati u tu stanicu šampioni demokratije koji su sad jedno 7 do 8 stanica otvorili i uživam. A jednom prilikom si ti rekao, bit će nam upravo tako i bolje što se više budemo pocepali, imali više stanica. Dobro. Ajde, evo, ja bih te sad zamolio sa ove statusne da rasprave ne, da pređemo na meritorum, što bi rekao. Samo da te pitan kao sociologa mater, da li ti je juče neko čestitao praznik možda? Jeste, naravno. I ja, njima, i meni, ljudi, evo i čestitamo drugi dan, slave Mitrovdan. Znači, svima. Ima nade, zato što meni niko nije čestitao, a pozivamo se ovdje na... Pa, brate, mnogo si agresivan u ovom medijskom nastupu. Jeste, moj... Možda se ljudi otkud znaju šta ćeš im reći kad te zovu ti čestitati. Tako je, brate, tako je. Ali to je najosnovniji red. Znači, to ti pričam jest, zbog to toga tač, što si rekao da smo mi pravoslavci i ovako. Tako međutim, ja bih rekao da smo mi neokomunisti. I to je tačno, nažalost. Jer, ovaj, pazi, pamtim dobro kad su mi stavili crvenu maramu i zategli onaj čvor, evo, 60 mi je druga godina, nikako da ga olagali. Da otpustiš malo. Stalno me guši, majko. Dobro, ajde ja tebe konkretno da pitam ovo, da ne pretvorim ovo u ispovedanje. Vidio si, evo, sada i pred ovih nove runde mučenih, yes, nesretnih briselskih razgovora, da je naša, da je naša crkva ipak skupila snage i hrabrosti u ovom vremenu i izašla ponovo na vanrednom saboru sa jasnim saopštenjem koje je opet ovaj jasno upozorilo i naše predstavnike vlasti da u kojim okvirima mogu da pričaju i razgovaraju. Tačno. Oduševljen sam s tim i oduševljen sam što je predsjednik Srpske akademije nauka ponudio ostavku. Daj Bože da mu je neko i usvoje. Vidio i on koliko je sa... Jeste, samo vidjet ćemo ko će da dođe umjesto. Jer ovdje kako ko... Ovdje samo gori dolazi. Evo ovdje je ovaj, kako se zove... Bila neka ovaj priča i teza da jednostavno onaj bivši komunistički režim je bukvalno zabranio da bilo ko iz oblasti društvenih nauka bude na čelu srpske, ja moram nažalost da kažem, možda će to grubo zvati, ali ja moram da kažem takozvane Srpske akademije nauka i umetnosti, pošto ona u zadnjih 20 godina svojim delovanjem čast izuzecima i to je tvoje mišljenje sa kojim se ne slažem, ali dobro. Dobro, evo ja stvarno mislim, pogotovo u liku ovog aktuelnog predsjednika, znači, a ne znam da li si u toku, inače je, mislim da je u Grčkoj održano savjetovanje koje je naravno finansirala američka vlada, u kome su eto okupljeni bili svi predstavnici tih akademija nacionalnih sa prostora jugoistočne Evrope i šire, u kojima su oni propagirali stav neki sličan kao ono iz ovaj Bolonje i tako dalje, da nacionalne ovaj akademije nauka u stvari treba da prerastu u neka nezavisna regulatorna tela koja će objektivno sagledavati društveni trenutak, a ne promovisati neko stanovište koje je nacionalno, što bi rekao Crnjanski, srpsko stanovište. U našem konkretnom slučaju. Nisam čuo za to, ali... Ovaj, i hoću da ti kažem da su oni, ne samo da su pričali, naravno, oni nikad samo ne pričaju, nego oni odmah otvore grantove i razne. Za Grčku se ovaj ne sekiram, pošto sam ja grčki tast i tako i često i sad sam skoro bio. I ovaj, ne sekiram se za njih, ja se sekiram za nas, jer topimo se kao grudva snega na suncu.
Pa, boga mi, da ti kažem, nisu ni u Grci u sjajnom stanju. Nisu, tako je. To je daleko od sjajnog. Samo meni ih je žao. 4000 ostrva, mislim, tako da ako prodaju dva, izvući će. Evo, gledao sam, slučajno sam imao uvid neke planove, otprilike turskih projekcije planova, da budem precizan, turskih oružanih snaga, znači oni više nisu ni konkurenti, oni su jednostavno, toliko je velika nadmoć Turske da oni samo čekaju. Ma kakva Turska, to je mači i kašelj, i Liverpool je bio mnogo jak, pa je dobio ovdje bat. Šta je, bre, tebi čovječe, mjesto nam pričaš o sastanku u Varni, gde su se sastali premijeri i predsjednici pravoslavnih zemalja, da ti navedem. E, ajde nešto pozitivno, ajde. Srbija, Rumunija, Grčka, Bugarska, tu će da uđe normalno. Ti, pošto si ti normalno završio političke nauke, ali crvene, tako, ti nemaš pojma crvene, šta je crvene. To. Jako Šešelj, znaš ono, Šešelj doktorat. Pa šta je, pa ima jedan tvoj kolega Crvenko, isto drži nešto, ubi nas. Crvenko. Ne znam ko je to kolega, Prljo, ne znam. Rumen Paša, i on je tu radio, šta taj čovjek priča, brate, mili, ali šta da radimo, to je, znači, ono, naša podeljenost u glavi, odnosno nisu izbačene te crvene svećice. Možda ti da imaš 200 konja u sebi, ali ako ti svećice ne rade kako treba, gotovo. Svećice crvene, a? Crvene svećice za kalajšane. Dobro, ja se tu slažem, znači, bazično, naš problem... I sad ti nisi čito, recimo, Dragišu Vasića, Ilju Ilina, Dimitrija Ljotića. I sad ja treba da diskutujem s tobom o heteri, recimo. Da. To još i Karađorđe izgubio glavu zbog što je bio član te tajne organizacije Hetira, ali eto, za ujedinjenje pravoslavnih zemalja, tu ukratko ispričam, pošto ja u Grčku idem često, ima još uvijek tamo neki ogranak kod Zlatne zore gde sam imao tu čast da budem i zamisli drže na zidu Arkanovu sliku. Ja kažem, pa gde ste našli tog bandita i razbojnika? Je li tebe za Arkan bandit ili heroj, samo mi to reci? Arkan nije ni bandit, ni heroj, Arkan je hajduk. Aha, bivši treći, dobro, možemo... On je jednostavno hajduk bio u celom to aspektu. Ljudi moraju da shvate, mnogo učitavaju ličnost tog Arkana, da znam, nego nekih šalim, svojih sadržaja. Ali ja znam, pošto sam, evo, mogu da kažem, i lično upoznat sa nekim ljudima iz njegovog neposrednog okruženja, to je čovjek koji, eto, ipak je živeo nešto što je verovao neki njegov način i ipak je, nije mu ono materijalno bilo primarno. To mogu da bar poslučiti. Je napravio 9 dece, sad ide, dođe. Tako da, ipak se borio. Pazi, ti si svedok da je neko u tom periodu i dešavanjima stradanja srpskog jezika i mnogi njegovi drugovi prijatelji i ostali su gledali samo svoj neki materijalni interes. On je ipak nešto uradio. To se zove Amande, kod mene ovdje, Romi to kažu Amande. Znači, svi smo mi naštovani na levo porazili. I shvati, dok se to ne bude ispravilo i promijenile svećice... Dobro, to je generacijski, znaš, to je generacijski. Ja sam ultradesničar i... Vidi, da moraš priznati jednu stvar. Znači, pazi, Titova magija i magija komunjara i komunista je mnogo jaka magija. Pa kako da ne, zato što ne znaju... Niko je, rekao sam ti, Vuka Lajitović, ne znaju ko je rak. Oni su jednostavno, vidi, oni su obično malom čoveku dali iluziju u sve ono što su mu uzeli, oteli, uništili. Pa, živio sam u njegovo doba, neću da se vraćam u prošlost, hoću da gledam u budućnost, prijatelju. Sada dobro, reci ti meni ovako, tvoja procena. Znači, ono što se voli, to se i brani, Brazilju. Tako je, reci ti meni tvoja procena, evo, baš u vezi toga, što se voli, to se i brani, to se slažemo. I a ono što se voli i brani, za to moraš da se žrtvuješ. Eto, ti se žrtvuješ jednom nedeljno. Reci ti meni, šta ti misliš, da li će Srbija ostati na ustavu da neće priznati, znači, Kosovo u smislu da dozvoli učlanjenje u Ujedinjene nacije i ostale međunarodne institucije, da li će Srbija smoći snage kao država i narod da se odupre tom pritisku? Odmah da ti kažem. I zbog čega ne? Ajde, evo. To će biti filozofsko, znači, mi kažemo istorijsko Staljinovo ne. I to ne, ali oni će ući zaobilaznim putem. Znači, čovječe, opet ti objašnjavam, ovo se sve vidi kao na dlanu. Ja sam sada, recimo, promijenio svoje mišljenje. Ja sam sada za ulazak u NATO. Mi smo trebali da uđemo u Evropsku uniju 2002. godine. Sad sam se vraćao kroz Bugarsku. Čoveče, gde su otišli Bugari? U Rumunima 7%. Ej, znaš ko se to najviše pita, gde su otišli Bugari? Pa ovi iz njihovih praznih sela.
ovi starci koji su ostali, kaže, gde su otišli Bugari, gde su otišli Rumuni? A evo ja srećem i mnoge Hrvate, kaže, gde su otišli Hrvati? Pazi, Hrvata ima više na Islandu, sad i Irskoj, nego u Hrvatskoj. Ma šta me briga za njih, čovječe, oni opet... A šta ti ne žališ Hrvate? Imaju 1300 ostrova, 244, jedna od dva, to će im pomoći, to će im pomoći ta ostrova. Vode, šume, hidrocentrale, jer mi nemamo ostrova. Što ne idu na ostrova, vidiš da oni umjesto na tih 1400 ostrova idu na 1401, zvano Island. Pa dobro, to je njihov problem, neću da ulazim u to. Pa ne, ali vidim, znači, nije im ponuđeno, jel da, sigurno bi oni voleli da idu na Lastovo, na more, ali ne mogu. Pa čovječe, šta me briga, znam koliko je njihov BDP i koliko im je prosječna plata, baš me briga, super im je, da. Mi smo na Titaniku koji tone i umjesto gledamo kako da spasemo sve putnike, sad ću ja razmišljam o njima. Da. Mada geopolitika kaže, razmišljaj globalno, deluj lokalno. Znači, moj poziv svakome koji ima malo mozga, treba što više da ima što veću porodicu, da što više zarađuje. Jer ja sam za desničarski princip, što više bogatih pojedinaca, bogatija je država. Nešto slično kao obor knjez Palma, za mene je jedan od najboljih političara trenutno u Srbiji. Dobro. Šta me briga odakle su mu pare, on daje gospodina 3000, za tebe 2000. Ko je tebi dao 2000 da ti ovako učini nešto? Ne, da ti zapošljava kažem... ljude, iskorenio je kriminal, osnovo futbolski klub, kickbokski evropski klub, najbolji u Evropi. Tako, to su... Dobro, što to je, evo, ja ću sad iznesem jednu za njega, stvar koja, naravno, opet je prečitana u svim našim medijima i nije postojana. Postojala, inače, Alfa i Omega kickboks sporta u Srbiji je bio upokojeni Borisav Pelević, iskreni srpski patriota koji je učinio jednu od najčasnijih stvari u istoriji srpskog parlamentarizma, kada je posle potpisivanja Briselskog sporazuma kao član vladajuće koalicije podneo ostavku na poslaničko mesto i on se upokojio pre nekih desetak dana i na njegovom sahrani govor je držao upravo pomenuti Dragan Palmović, Marković Palma. I šta je rekao? Samo ovo je bitno, da ovo pričam ljudima koji treba ovo da čuju. Znači, na samrtnom odru njegov prijatelj s kojim su zajedno bili i učestvovali u nekim ratnim naporima, a Borisa Pelević je i ranjen teško na u krajini srpskoj, ili tako, i tako dalje, i bio iskreni borac za srpstvo, je zakleo svog prijatelja Dragana Markovića Palmu da nikad ne priznaju lažnu državu Kosovo, što je Palma kroz suze potvrdio na njegovom samrtnom odru, i to su svi ljudi čuli koji su bili malobrojni ljudi, to se sačinila jako zanimljiva ekipa ljudi, i ljudi su to čuli, znači mogo je to da prećuti, to je bilo u četiri oka među njima dvojicama, ali eto, to je jedan lep signal da ipak taj čovek ima, da kažem, taj neki ljudski lik. Obično ljudi smatruju da političari nemaju nikakav ljudski lik. Da su... On je još teže ranjen ovdje u centru Beograda kada je gumeni metak pogodio među oči. I tako, veliki borac, otac petoro dece, ja ga lično znam i jeste, eto to, niko nije najbolje. Ne, niko nije napravio omaž tom čoveku, eto, razne smo proslavljali, razne smo spominjali. Ko je napravio omaž Smilja Avramov? Pa niko, pa eto, pa to je ta priča koju pričam. Mi naše velikane jednostavno... Pa koji mi bre? Jednostavno... To su komunisti, to su neokomunisti. Pa ne, ali vidi, čekaj, stani. Znači, mi imamo neku naše nacionalne medije, nacionalne frekvencije, i ljudi koji se bave, koji imaju najviše uticaja na javnu reč i javno mnjenje. Znači mi, i kad kažem mi, da su naši kapaciteti, mi to plaćamo, to plaćaš ti, to plaćam ja. To nije znači... Ja pravo ti kažem, pošteno gledam za što manje platim. A plaćaš, druže, kad odeš u to... Jel ideš ti u prodavnicu? Jel ideš u prodavnicu? Jel plaćaš PDV tamo na svaki proizvod? Plaćaš. Znači, plaćam. Plaćaš ti to. Da, možda ti nećeš direktno, a plaćaš nešto, ali plaćaš ti to. Nemoj da se sekiraš. Kupiš 10 litara, kupiš 10 litara, kupiš 10 litara goriva, pa platiš, ili tako? Možda kupiš sve gorivo na crno. Pa dobro, ali ne može. Hoću da kažem, treba da iskažemo svoja prava. Evo, Smilja Avramov, velikan naše nauke i društvenih nauka i koja se bavila stvarno našom nacionalnom... Prijatelju, da skratimo priču. Vidimo svi da propadamo kao jedna određena stvar kroz iscepane gaće. Znači, možemo mi da kardeljamo ovako 34 sata dnevno, ja bi te zamolio, ne znam,
za tih 1000 evra što primaš tu plate. Da, evo, daj jedno da podelimo ja i ti. Je e, možemo znači, ovako, vidi, možemo ovako, od tih 1000 evra da ti uzmeš pola i da dođeš ti. Kako da ne, brate, ako se obavežeš, ja imam znaš ti kako je Crnogorac, ona je rekao, kad mu je ovaj rekao, kaže, rođak, kada našao sam ti posao u Beograd, kaže, slušaj, kaže, ne radi se ništa, imaš 1000 evra. A ovaj mu otpisuje, kaže, vidi, nađi to nekog tu da... Za to ništa, za 500 evra meni šili dole 500. Pa tako je, brate, pošteno. Znači, e, moj prijatelju, mi smo ovdje mala operativna grupa, ovdje para nikakvih nema. Ovo je čisto, eto, mjesto pa da idemo kod psihoterapeuta. Evo, ja sam izabrao umjesto psihoterapeuta da držim svoje emisije i to mi tako mi je. Zato bi ti zamolio, ja užijam se s ljudima koji žive u zabludi. Znači, jedno, dve, tri emisije nedeljno. I ako bi mogu onog tvog rođaka da pozoveš iz Holandije, onaj što ima onako prilično onaj muško banjasti glas, da nam objasni kako ga tamo izrabljuju i da li je ta... Ne, ne, seksualna... nije on u Holandiji. On je sad otišao na ovaj specijalni zadatak. Slušajte ove emisije pa ćete... U svakom slučaju, hvala tebi što si se javio. Evo, dali smo ti stvarno izuzetno vreme i tako javi nam se opet. Nema veze, tu smo i da sučelimo stavove, ne moramo da se složimo u svemu. Pozivam i ostale slušalce da se jave na naš telefon 409-2284, naravno pozivni za Beograd je 011, Skype adresa je snaga.naroda2, pa izvolite, evo vi slobodno recite šta vas tišti. Evo, mislim da imamo još nekog na vezi na liniji da će uskoro da ga uključimo, pa ćemo da vidimo. Da malo napravimo, da vidimo, možda nismo u pravu, jedni, drugi, treći, da vidimo šta je i kako je. Uglavnom, treba da nađemo nešto. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Veljko. Dobar dan. Bane, dokad pored telefona. E, drago mi. Hoćemo na ti odmah, što rekao. Može, uvek sam za to. Prethodni drugar. Kad neko kaže vi, ja se sve okrećem da vidim koliko nas ima. Koliko nas još ima, jest. Jest, pa evo, ja bi se... Ovo pitanje šta ćemo dalje, Brisel, kako? Da. Ja ne mogu to, znači, ja nisam političar, nisam politikolog, ne znam tu analitiku i to. Eto, pomenuli ste recimo Smilju Avramo, moju profesorku, izuzetno cijenjenu evropskog svjetskog stručnjaka, znači ono što je ona prošle godine recimo odavno zaboravila, ja nikad neću naučiti, toliko je ona lumen bila na tom polju. Ali žena je verovala u neke te međunarodne odnose, u međunarodno pravo. Ovo što reče Trpko beše, jel? Da uđemo u NATO. To je pilo vodu pre 30 godina. Mislim, potpuno su druga pravila. Poenta NATO pakta, recimo, je naše prisutstvo tamo, bila bi da ti NATO... Ne, ali uopšte, tu imamo problem sa jednom drugom pričom. Možete malo glasnije, izvinjaj. Može. Kažem, tu oko NATO pakta imamo jednu drugi problem sa drugom pričom, a to je ta racionalistička prosvjetiteljska škola mišljenja u kojoj mi... zauzimajući određene stavove, koristeći svoj intelekt i raciju, možemo da dovedemo sebe u neku najbolju poziciju i tako dalje. I uopšte to učlanjenje u bilo kakav savez sa tih racionalističkih stavova je problematično. NATO garantuje, svakoj članici garantuje teritorijalni integritet. Da, kao Kipru, na primjer. Ali vidiš, kad su Turci grunuli na Kipar, to nešto malo nije važilo to popolje. Tako je. Ja cijenim da ne bi važili za Srbiju. Ma naravno, pazite. Makedonci su pre mjesec, dva dana izašli i rekli, odnosno ne izašli, pa ne izlaskom rekli svašta nešto. I? Pa ne, NATO je jednostavno organizacija silovatelja, organizacija silnika koja... u kojoj ne važe nikakva pravila. Nadati se da se podamo silovatelju i nadati se njegovoj milosti i racionalnom, normiranom, principijelnom postupanju je idiotija najviše vrste. Kinezi imaju savez za žene i kažu ako ne možeš da izbjegneš silovanje, lezi i uživaj bar, ali to ne može se primeni... Ne, ali stvarno... Veliko posrnuće za narod. Mi vidimo da Turska kao najveća zemlja koja ima najveću pešadijsku snagu u NATO paktu, koja može da najviše pešadijskih divizije mobiliše. Mi pričamo, kad pričamo o NATO, pričamo o nekoj himeri koji su izgradili mediji i propaganda njihova ovde. NATO je jedna senilna organizacija koja nije potentna ni u kom slučaju. Njima su čak i nesretni šiptari interesantni kao pešadije, jer ne mogu da naberu
100.000 potentnih Nemaca, Francuza i Holanđana koji bi ratovali za bilo šta. Pa neće se vraćati u kući u kovčezima. Pa naravno, ne može jedan potrošač, jedan sebičnjak koji razmišlja o samo o sebi, da ne kažem o onom donjem delu sebe, da ovaj... Da se mobiliše, da brani bilo šta u kome je rizik njegov sobstveni život. On je čovjek računa. Ja se držim onoga na šta se zakleo trenutni aktuelni predsjednik ove države. Ne mislim na Jevanđelje, to je on pravio pozorište od toga, ali mislim na Ustav. Prema tome, nikakvo razgraničenje, makoliko ono maglovito bilo, dam ti malo, da ti ne dam mnogo, daj mi kumo moj, da nadignem tvoj, da nadignem moj, puna škola đaka, ne znam, ni otkuda vrata i te gluposti, poskočice i kao fol neke duhovite stvari po kome su, kojima su inače radikali poznati, duhoviti su ko kamen za kiseli kupus na gomilu kad se skupe, pa i on kao njihov autentični predstavnik, ali stavi si ruku na taj ustav. U tom ustavu lepo stoji. Ne možeš jedno selo, zaseok jedan sokak u tom selu, kuću, nije bitno štalu, na Kosovu i Metohiji ili bilo gde na teritoriju Republike Srbije da otuđiš. Tako je. I nema šanse, to pod broj 1, pod broj 2, za mene demokratija više nije vrištanje na atinskim trgovima. I tad je to bilo upitno, ti si to više proučavao od mene zbog studija, i tada je recimo 2/3 verovatno ili više bilo robova, dakle nisu bili vlasnici svog života, kamoli političke volje. Parlamentarna demokratija, politički oblik vladavine kapitala, to je utopija gora nego komunistička. Neka demokratija po mom nekom shvatanju, to kako ja doživljam kao pravnik, neka bude poštovanje neke procedure. Znači, ne možeš da se guraš, da si Bog otac, da pravimo ikone po tvom liku, ti si predsjednik i ne vodiš spoljnu politiku, tačka. Vodi je vlada. Jel ti kivala vlada? Nije, ali vidiš šta je prevara jednostavno, pošto je demokratija, opet kažem, proistekla kao autoimuni virus koji je iz fabrike autoimunih virusa koja je trebala da substituiše hrišćansko uređenje Evrope, da, kroz prosvetiteljski pokret i tako dalje, francusku buržuasku revoluciju, da se ne vraćamo na te detalje. Jednostavno, demokratija kao autoimuni virus treba da rastroji narodno tkivo i naravno da je neprimenjiva. A svaka vlast u stvari teži po svojoj prirodi da se sublimira i da bude inokosna. I to je njena priroda. A demokratske prepreke joj samo smetuju. Nije problem što vlast teži da se sublimira. Ja nemam protiv toga ništa. Pa teži svaka. Ja nadam se da će naša sublimirana vlast da se u krajnjoj sublimaciji, u kruni svoje sublimacije, dostigne srpsku krunu. Ja sam monarhista, ne ovaj zapadnoj provenijencije, ne ovaj koji veruje u engleske butlere i njihove nameštenike na tim mestima. Znači, ja sam u tom smislu i veliki antikomunista i protiv bilo kojih njihovih ideja. Naravno, znači, nemam ja problem sa sublimacijom vlasti i jednostavno utemeljenje. Ja imam problem u pogrešnom tumačenju. Pogrešnom, znači, naravno da treba da predstavlja Srbiju onaj koji nosi vlast. Ali pazi, mi imamo ustav. Mi nemamo konstitucija. Pa na ustav je, slažem se, ustav je... Mi ustavljamo njegovu volju, njegovu trenutnu. Slažem se, da. Ali od Miloša, pa mislim, nadalje... Ali to insistiranje, vidiš sad, i u Rusiji se dešava isti proces. Znači, jednostavno to zaklanjanje, ja sam često u ovim mojim emisijima rekao hvala Bogu, milome što Rusija nije demokratska država. Hvala Bogu, milome, i nadam se da će sve manje biti, jer je to znak njenog ozdravljenja. Znači, postoji ta oktroisana volja. I u svim sistemima, tako i u takozvanim demokratskim, namerno ovo govorim SN, postoji oktroisana volja kroz institute zvane nezavisna regulatorna tela i tako dalje, kao mističnim izvorima moći, estetike i tako dalje. Da, otkud oni znaju šta može neko da gleda koji ima 12 godina i 16, na osnovu kojih su oni to vrednosti izveli. Razumeš, to su dogovorene vrednosti, to su njihove laži zapadne. Mi smo taj komunističku tu ideju već i živeli i stvorili polako, imuno odgovor, sad treba da stvorimo... Nije nas dovoljno bolela, znaš, kod nas je to bila... Nema veze, nas nije bolela u smislu represije, ja tebe razumem, ali vidi, nas i Rusije je bolela najviše u narodnom smislu, jer su oni poništavali naš narod. Nas je rasturila. Nama su podilazili... Na 6 naroda, od čega 5 izmišljenih i ostalo. Tako je, pazi, oni su direktno... Mi smo, delovanje tog autoimunog virusa, autoimuni virus ima osnovnu funkciju da telo se samo protiv sebe bori, to je ta partikulare
To su te partije. Mi kad kažemo da neko ode mnogo u stranu, kažemo da je zastranio. Pa ne daj Bože, kad vrhuni u zastranjenju, kažemo da je nastran. Znači, ti se odvajaš od zajednice. Drugo je sasvim poimanje naše narodno, svetosavsko, našeg naroda i države. Mi ako to ne imamo, mi ne treba da imamo državu. Ja se tu slažem s ovim liberalima. Ako se odreknemo Svetosavlja i našeg narodnog utemeljenja i onog što mi činimo, što jesmo kao narod i kroz te naše artefakte i te naše spomenike, ama država, brate, onda i ne treba, daj se pretvorimo u građaniju. Ja mislim da našem čoveku običnom, njemu je mnogo bliži onaj recimo, savet majke Evrosime Kraljeviću Marku, da ni po babu, ni po sičima, ni po pravdi Boga istinoga. Tako je. Znači, otprilike, tu to je to, pravda, pravda i regulativ. Pomenuo si ga kao primjer pokojnog Pelevića. Tu negde treba naći čoveka. Zašto, recimo, eto, jedan akademik, kada je aktuelni predsjednik SANU izjavio da je Kosovo, ne znam, de facto otišlo, ajde da ga šibnemo ide jure negde levo desno, pa neka luta tamo, Rusi će da udaraju, ne znam, bananu, ali ono će se provlači i neće. Zbog čega ni jedan nije izašao, sazvao konferenciju za štampu i rekao, gospodo, ja sam od sada akademik Slobodan Strelac. Ja neću da sedim u zgradi i da mi predsedava, koliko god časna ta zgrada bila i institucije i tako dalje, neću da mi predsedava čovjek koji tako misli. Zašto jedan sudija Ustavnog suda, osim što tamo izdvoji u nekim papirima koji požute za 2, 3, 5, 50 godina i koga briga uopšte da li su žuti, beli ili roze, zbog čega jedan od njih nije izašao? To su ljudi sa 50, 60 godina. On može sutra da ode u advokate, on nije u poziciji u kojoj smo mi bili kao mladi, da ne znamo nikoga, on ima veze, vezice. Da ne zna može kuće, da izađe da kaže, ja neću, jednostavno, meni obraz ne dozvoljava elementarno ljudsko poštenje da slušam svaku... Pa upravo, vidi, to je to, znači ta, slažem se potpuno ti ste sa tobom, i to je proizvod te negativne selekcije, ali u suštinskom smislu, u smislu da što se više k tronu slave penješ, da parafraziram našeg vladiku, znači ti bi trebao da budeš sve pozvaniji, da si sve više spreman na žrtvu, je li tako? Da si sve više beskompromisan što se tiče principa, je li tako? Tako. A ne da ti, evo, ti si sad ljudski odmah hteo da mu ponudiš izlaz, pa kažeš, pa dobro, ti si mogao da budeš advokat i tako dalje. Ali upravo, znači on je, jesi ti teo, druže, da budeš predsednik, član Ustavnog suda. Pa ti si trebao da budeš najspremniji da odmah tvoju glavu, kao onaj vojnik. Kao onaj vojnik, znači ti si već svoju glavu stavio na raspolaganje svojoj otadžbini. To su ljudi kod kojih je 30 godina neko pravi onaj melting pot. Ali hoću da kažem, vidi sad, evo, ali pogledaj sad ovo, sad recimo ti znaš da, aj sad da uvedemo jedan drugi aspekt priče u ovu celu priču, ti znaš da najviše uticaja stranih obaveštajnih službi, pogotovo zapadnih, imaš u sudstvu i ministarstvu koji se bave time. Tu su najviše prodali od specijalnog tužilaštva, specijalnog i tako dalje. I to je ta, recimo, jedna od najeklatantnijih primjera autoimune bolesti zvana parlamentarna demokratija, a to je takozvane tri grane vlasti. Znači, u našem konceptu vlast teži da bude inokosna. To nije naš koncept, to je priroda vlasti. Bogom dana priroda vlasti. Ti kad hoćeš da voziš automobil, ako imaš još jednog, ti hoćeš da kreneš levo, ovaj desno, slupaćete se. Znači, mora neko da vozi. I znači, ta institut takozvane nezavisne sudske vlasti, koji je uvek bio nakaradan. Nema ni jedne države u svetu u kojoj postoji nezavisna sudska vlast. Neće to juče je mesna zajednica davala mišljenje o kandidatu za sudiju. Tako je, i sad, ali pazi, znači, samo oktroisana volja, Srbi su govorili, oktroisana miropomazana volja u ime Božije, pa su rekli Božji pomazanik s verom u Boga za kralja i otadžbinu. Znači, pa je Božji pomazanik bio vrhovni regulator. Kako ti si nezavisan od vrhovnog regulatora? Koga bre ti lažeš? Znači, ti lažeš da si nezavisan, u stvari te kako si zavisan od svojih bednih sinakura ili od lokalnog demonkratora, bez obzira kako se on zvao. Velike su tragedije na nivou pravosuđa. Ja sad to gde ima upliv, to je jedna stvar. Druga, ali ono što je tehnički meni bitno, u vreme Miloševića, protiv koga sam bio i sve snage, imao si otprilike da zakačiš kao stranka do 5 ročišta godišnje. Tako je. Kad odbiješ ona 2 meseca nerada, recimo na svaka 2 meseca si jedan puta ulazio kao tuženi ili tužilac
u sud da neku svoju stvar tamo pravnu, neko pravo ostvaruješ i da ga štitiš. Danas ti početkom oktobra zakazuju za kraj februara u sve reforme, u svu tehnološku inovaciju, napretke, čuda, portale na kojima možeš da gledaš, telefone putem kojih možda se interesuješ za sudbinu svog predmeta i tako dalje. Ma sprovodi se jedna strahovlada nad običnim narodom, znači gde su zaštićeni. Sve puklo, vidiš ti sad, naravno. Sad svi recimo su skočili na crkvu. Što niste, ne znam šta radili. Pa dobro, nisu što nisu. Ajde sad, rekli su hiljadu puta šta misle, koji je njihov stav o Kosovu i Metohiji. Pa ima li jasnijeg, ima li, ako ćemo iskreno, jedino što je pomoglo, neću da kažem zaustavilo, hoću da verujem i ovaj, to je taj neki sad hrišćanski model da mi molitvom nekom pomažemo na unutrašnjem misaonom psihološkom planu da se ispravi. Jedino što je pomoglo predstavnicima vlasti ove države da se zaustave pred ponorom, to je prošli sabor. I ono saopštenje, ono sve što je proisteklo i onaj apel i onih intelektualaca. Pa da, ali i kritičarima crkve je to malo. Oni pa sad ne, znaš šta, kritičari se srce... Pa oni su večno nezadovoljni, a obično najveći su kriptotitoisti. Mnogo toga i sad... Ne, treba da smo blagi, vidi, treba da smo blagi jedne prema druge. Možemo svi svakome sve zameriti, ali ako širimo tu blagost, nismo i mi idealni, ni kao narod, ni kao ovo. Da li možemo da budemo bolji, ali to se tačno jasno vidi. Da li imaš taj blagonaklon pristup, da li imaš blagi pristup, pristup pozdravljenja, nekome da ga razumeš i u njegovom padu, ili imaš osuđujući pristup koji stvara taj dodatni... Tu bi ja malo zatego stvari. Evo recimo primjer jedan. Moja kuma je došla iz Temišvara da se uda jel, za kuma 2-3 mjeseca posle pada Čaušeskova. Došla je što se kaže za džabe, jel? U kom smislu za džabe? 3 mjeseca pre toga ili 6, dok je Čaušesku bio još uvijek živ i činilo se će živjeti i posle Tita Tito, trebalo je otprilike, ukoliko hoće da ide u Srbiju da se uda ili šta već da radi da živi, dozvala, da se oduži Rumuniji koja je školovala da završi ekonomski fakultet i našlo je radno mjesto u računovodstvu opere u Temišvaru, trebalo da se ispruži nekih 30 ili 40 hiljada maraka tadašnjih. Ondašnjih, da. E, to bi ja lepo uveo ovde. Ono što kad neko kaže ja sam diplomirani inženjer elektrotehnike ili lekar, ja nisam zadovoljan, ja hoću više, ja hoću još, hoću idem napolje, ajde, idi. Slažem se to i to bi trebalo uvesti na početku studija. Druže, jel hoćeš da budeš subvencionišan? Ja se borim recimo za besplatno obrazovanje i to je stvarno moj stav. To nije, ja ne volim te zapadne lažne podele, levica, desnica, to su izmišljene priče. Ja se slažem s tim, ali da isključivo bude rezultat neki. Tako je, znači hoćeš li da podržiš svoju državu? Ja nikako ne mogu da prihvatim da su najpametniji otišli. Otišli su najslabiji koji nisu imali snage da se suprotstave, da se bore na frontu. Znaš kako, neki deda i baba... Pazi, uopšte ih ne osuđujem. Vidi, uopšte ne osuđujem te ljude, da me ljudi pogrešno ne... Ja ih osuđujem, ali... Ja ih razumem ljudski, ali ne... Tako je, tako je. Znači, ovaj osto da se bori, druže, si ti pametan, postani ovde, izbori se. Zašto si objekt u svom životu? Budi subjekat. Izbori se. Pa to je dokaz da pamet sama po sebi nije kvalitet, osim za neku stručnu upotrebu. A to je ta uska. Više bi volio da me operiše lekar koji je završio medicinu, nego nadri lekar. Tako je, to je takozvana, što je govorio Alfred Adler, takozvana privatna pamet. To je diskutabilna pamet. To sada se, prosto se veličaju ti ljudi. Otišli su najbolji, otišli ovi oni. Pa čekaj, postoji li neka obaveza u krajnjoj liniji? Evo vidiš sada se namnožilo se ovih domova za babe i dede, stare. Znači, nažalost. Mi smo počeli kao Amerikanci, šutiramo svoje ostale. Nažalost, to je direktan lakmus papir. Pa eto vidiš, ali... Društvene narodne razgradnje. Ti se sjećaš, mi smo negde približno generacijski. Ja kad sam bio klinac, meni su roditelji kad napravim neko nepočinstvo rekli, jao, kakav si, praviš samo ovo, ti ćeš nas kad porasteš da strpaš u dom stara. Znači, to je bila pretnja kao nešto krajnje, to je bila sramota, to mora da podsjetim. Bilo je sramota da staviš svoje roditelje u dom. Tako je, si se ti tom tati u piškiju kaki u krilo milion puta kao i ja i njemu je kičma pucala dok te držao kad si imao godinu dana da prohodaš pa da voziš onaj bicikl s pomoćnim točkićima, pa kad je skinuo točkiće, svanulo mu, pa gde si šutno prvu loptu, pa kad si prvi put odrao kolena, pa sve to prošlo s tobom. E sad kad je on omatorio, što bi rekli nije ni zašta, jel? Što je najružnija stvar koju možete kaže, e sad će, ali idi malo u dom, pa domuj.
Da, da, a ja odu malo napolje, sam najpametniji. Katastrofa. Da, mislim, ali mi pogrešno... Ej, bila je jedna sjajna, bila je jedna sjajna ovaj, reportaža mučenog RTS-a, koji nikako da izađe iz Titovog šinjela, ovaj, i ovaj, prikazuju neko druženje mučenih penzionera i iz jednog od tih, kako narod lepo kaže, doma staraca. Da. I ovaj, priča, kaže, kako vam je ovde, pričaju, pitaju neku gospođu, ona kaže, pa lepo, kaže, ovde mi je, kaže, lepo, skoro kao da sam na slobodi, kaže. Pa mislim... to je suština te cele priče. Ja to je čekaonica, to su čekaonice za smrt, nažalost. Ljudi ja koga... sam odlazio ono, za raspuste, jel, na cer, na selo i tako da, da. I tamo sam gledao. Prirodna pozicija babe je da kako oči otvori ujutru, prigrli unuče i da se ono okači o skute i o pregaču i da, da kamči nekakve krope. Ali ja ću ti dodati još nešto na to. I prirodna normalno. Pozicija unuče, unučeta koje želi da... Da rastu s babu i dedu. Tako je, koje želi da postane ocelovljena ličnost. Tako je, da ga baba izmazi, ima, izmazi, a deda da mu ispriča one stvari koje treba da nauči dok je mali. Za koje jer, otac ti... nema vremena, ali je opterećen radom. Jesi recimo pročitao, ja ne znam da li je istina, ali ajde, ako je verovati netu, da mali Japanci do četvrtog razreda osnovne škole nemaju ocene. Znam, to je... Navodno, Finci nemaju uopšte. U tome da se gradi karakter, a vrlo bi ružno bilo da im uvedeš kompeticiju u tom tako uzrastu. Je. Imaće vremena kada se natiču i natječu, jel? I nadgornjavaju ko je pametniji, ko je lepši, ko bolje šutira trojke ili bolje zna matematiku. Inače, ta istok, eto, ako je nešto dobro doveo, to su, pa, te, mislim, njihove, to su te njihove veštine i oni kad su se... sukobili sa engleskim, anglosaksonskim sportskim duhom koje je takmičenje. Ovo je kao, čekaj bre, važna je veština, pusti me takmičenje, u takmičenju uvek je neko poražen. A, pa dobro, to su sad naš priče, ali eto vidiš, recimo, ljudi, šta napraviš do 9-10 godina klinčeta, to si napravio. Tu su taj deda i baba, ne možeš da ih nadomestiš, što kažu, ničim, ni parama, ni internetom, ni mobilnim telefonom, ni standardom. To ti je kao ona noga od pleksiglasa u tri karte e, za kolibus. Tako, e, taj klinac koji je tako rastao, taj ne razmišlja da ode. Taj će da ostane ovdje da kaže, probaću da recimo uradi. Jel on ne može nešto, da živi? Vidi, on je kao biće zajednic. Opet kažem, ta auto ima. Znači, on ima odgovornost ne samo prema sebi i svom sobstvenom donjem čoveku, organima za varenje i reprodukciju. On ima odgovornost i žal, što rekao pesnik, sve rane moga roda bole mene. Znači, nisam ja... Isti taj koji će da zbriše odavde da se ne okreće, ako ga neko, ako mu udari šamor u autobusu, će se okrenuti i kaže, a manj ljudi, vi gledate kako ovaj siliđija napada. Pa čekaj, ti ćeš da odeš. A ne, to je to otuđenje, to je alijenacija o kojoj pričamo sve vreme. Znači, mi upravo, a mi kao narod, stvarno imamo zbog ljubavi, jer suština ovaj, otuđenja i ljubavi, mi patimo, mi zaista patimo. Evo, naši ljudi, naši roditelji su mnogo, evo, ja imao si verovatno komunikacije sa strancima, mi smo mnogo vezani za svoju decu, što je dobro. Mi mnogo volimo našu decu. Tako je. I mi mnogo patimo kad naša deca odu. Ovaj. I ta naša patnja je izraz tog neprirodnog stanja razdvojenih. Mi opet treba da se iscelimo, da budemo celi kao ličnosti iz tog rasejanja i našeg unutrašnjeg, ali i tog narodnog rasejanja. I moramo da nađemo smisao. Nije tako, smisao, ali prvo, nije smisao u masnom ručku. Pogledamo. Pa naravno. Pošteno pogledamo oči. Znači, niti smo mi nekakvi nadljudi u odnosu na one koji su otišli, niti su oni neki kremić ovaj, našeg društva tako koji je otišao pa tamo. Pa isto je, veruj mi da su mnogi, evo ja kažem, uopšte ne zameram, da sam ja lično bio u takvoj životnoj situaciji, ne znam kako bih postupio. Uopšte ne nastupam sa neke tačke gde sam ja bolji ili gori od njih. Jednostavno, razumem naš narod, ali isto tako moram da pozovem i te naše ljude iz rasejanja, da se u što većem broju vrate i prihvate borbu, makar tako i pred je. Odstupanjem. Pod odstupanjem kao nekad Živojin Mišiće. Tako je. Tako da to je u stvari, znači moramo da se ljudi borimo. To da će tako nam je, ali biti... nama se stalno uvodi taj neki princip racionalnosti u životu. E, pa to je to. I bi to bene, je to, l, ubi bene, i bi pa... Nije tačno, da. Jer ako bi bili racionalni, da li je bilo normalno da Lazar izvede vojsku na Kosovo? Tako je. Tako je. Pred onoliku silu, recimo, sad si ali rekao, sad si rekao suštinu stvari. Znači, mi smo opredeljeni za nešto što je, da kažem, u hrišćanskom kontekstu nadprirodno. Mi smo posvedočili da je Bog živ. To potrošačima deluje smešno, iluzorno, ali mi smo stavili na tu kartu sve što smo imali, i narod i državu. I mi smo svedoci toga
i to je za nas Kosovo. To, a posle tek teritorijalni suverenitet i integritet. Dobro, ništa, te pozivim ako ima... Hvala ti, hvala ti što si se javio. Važi, evo, tu smo svakog petka, pa eto, tu smo. Hvala ti. Eto, nastavljamo dalje evo, imamo još neke slušalce na vezi. Dobro, ide priča lepo. Moramo da razmišljamo o svemu što nas okružuje i da razmenjujemo mišljenje. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Tu smo, gospodine, evo. Hvala. Nešto se slabo čujemo preko telefona. Pa evo, odlično se, Kristijane, čujemo. Pa gde si ti, Kristijane, vrate moj? Reci mi, Velja, odo identitet, evo sam taman da se predstavim. E, pa dobro, pa poznajem te po koraku, po pjesmama i meraku. Pa gde si, legendo, Veljo? Pa evo, tu smo, evo, krenuli smo odmah, zbijamo redove, idemo, jedinstveni nastup, razumeš, i tako. Čujem, čujem, javljaju se stari Vukot i sve Vuk do Vuk. Tako je, eto, daj da okupimo staru ekipu, svi smo nakupili neka iskustva, daj da, da se polako okupljamo, razumeš, da nađemo. Nisam znao, javio mi prijatelj koji ti je dopre radio se na nekoj drugoj radio stanici, pa ti je rekao da, stvari, postaviti jedno pitanje, da li ljubiš ženu donji deo leđa, pa si mu tad dao, čini mi se, crveni karton. Ne znam o čemu pričaš, ali evo, sudeći po tim navodima, stvarno je smešno da to komentaš. Bila je ovako tema, neki dupe ljubci, udvorite i tako. Da. Neko visoko moralisanje, ko šta, kako, zbog čega. Pa ti je postavio pitanje, dobio je crveni karton, čujem sad odmah u ovoj valda. Ne znam kom je prijatelju, ne znam pravo da ti kažem. Prvi što si javio, prvi Vukovac. Vukovac? Pista, Šandor, inženjer Babić, Erdoganović ili kako... Trpko, da. Da, malo te... Pa dobro, vidi da ti kažem, vidi, imam razumevanje za sve ljude. Dobar je naš Trpko, drugar je. On voli, ima taj neki stav provokativan, ali dobro, nekad treba čovjek malo i da se provodi, ono, doćiš da zaspeš, ono, javi se, Trpko je. Ne, dobar je dok se ne razradi radio stanica, a kad se razradi, onda se stavi na crnu listu. Ne, kod mene nije nikad, evo, nek se javi čovjek slobodno, u mojoj emisiji nikad nije bilo, ja samo ne, pazi, nećemo da budemo banalni sada, da vređamo ljude i to na neki banalan način, to bi, mislim, glupo je. Daleko bilo, jeste glupo je, ali glupo je malo i vređati slušalce ukoliko se razradi, ukoliko vam ista ta osoba razradi, na primjer, vašu emisiju, iako ide pa petko. Dobro, slažem se. Pa onda stavi na crnu listu. Nema crna lista je jedina... Pričaju mi kolege sa drugih radio stanica, od Kukrićke... Pa nemoj da slušaš, rekla, kazala, evo, ti si svedok. Jesi ti nekad bio stavljen u mojim emisijima na crnu listu? Jesam. Kada, bre? Više puta. Pa nemoj, kada? Ja ti nikad nisam zabranio da se javiš. Ja što sam mogao da kontrolišem, to ako si se svađao sa Toncima, i ovo to ne znam, nisu mi prijavili. Tamo dok si radio u Uzbuni, pa tu je pa bilo... Pa nema, nikad nema. Evo, znači, zašto bi imao problem? Evo, slobodno kaži svoje mišljenje sad na ove teme. Moguće načine... Evo sad kao i Tvrtko, evo sad smo prošli sa procesnog dela sednice, ajmo sad na meritorum, ajmo sad ti iskažeš tvoje mišljenje slobodno, evo vidiš, niko te ne ugrožava, slobodno iskaži na ove teme koje smo mi pokrenuli svoje mišljenje, izvoli. Dobro, no, ja sam teo jedan konkretan predlog da dam. Kaže. Interesovani, znači, vi kao u ekipi tu, u Snazi naroda, koliko vas je, se zajedno sa Miljanom Glišićem, s obzirom da sam čuo Veljka Pavića, vašeg prethodnog kolege, ne znam šta se dešava sa njim i što ga nema sad. Ne znam, stvarno, evo, veruj mi da sam ja sam ovde kao u posebnom statusu male operativne grupe. Niko ništa ne zna, niko se ne oglasi. Pa ne, ali vidi, sad gubimo naše dragoceno vreme, naši minuti su, nešto da puštamo neke reklame, šalim se. Ne, nego daj bre nešto da pričamo konkretno sad, ovo ono, šta je. Evo, pio sam kafu bez šećera, ako hoćeš to ti ga... Dobro, važi. Ja imam šećer. Pa evo, pijuckam kafu, a ja hoću nešto da mi kažeš ovako, nešto malo što se odnosi na suštinu neke naše priče, kao prethodni slušalac. Ja pijem sa harinom kafu, a inače ja koristim dragoceni, trošim dragoceni kredit. Što se tiče vremena, vremena imam na pretek. Eto, zato ti kažem, daj da se ne bavimo tim nekim stvari. Veljko,
Kaži. Ja ćeš ti kod mene večeras od 20 časova na radio romantiku.rs ili na narodni radio.rs. Pa mogu da slušam. Slobodno se javi ovde 20 časova pa da kardeljamo, da pričamo, može. Da razgovaš dokle hoćeš. Evo i ti, slobodno, evo kaži. Na mom radiju, na mom internet radiju imaš svo vreme ovog sveta. Eto, kako ti se zove internet radio, da te još malo reklamiramo, kako se reklamiramo? Ovako, www.radioromantika.rs ili, na primjer, drugi radio. A gdje ovo ima? Ovo nema ni na Pinku, vidi, ovo je bre sloboda, totalna. Jana Glišića, pitaj Aleksandru. Evo sve, evo, ko hoće, ko nije čuo, nek premota sad ovo. Kad bude... slobodno ću ključ, pa šta mislim... Ajde sad nam reci, evo, dobro. Ništa ni za Milenkovića, ne znamo ništa. Ni za Jasninu Buku da radi, ni za sve ljude koji su prošli... E, vidi, tebe ćemo izgleda da premestimo u ova za kadrovska pitanja. Ti ćeš biti šef kadrovske službe. Samo da ti dam jednu informaciju. Kaži vas. Tvoja radio stanica i ja sad sve zajedno sa tobom ide preko Radio Romantike. Remitujem vas. Svaka ti čast. Imate... E, ovo moram da te pohvalim, zaista. Ovo je primjer, znači, eto, ljudi, čujete, znači, otvorena priča. Bez ikakve šale. Eto, pa što da ne, pa ja, ti si stari borac, naravno. E sad, dok li će to ići, ne znam. Pa evo, do prve krivine, dok se ne bude. Pa šalim se. E, ali slažeš se, ajde sad da prevedemo to na neku drugu temu. Veljko, treba jedan konkretan predlog da vam dam. E, izvoli. Pošto meni malo idu na živce, iskren da budem, ljudi koji se javljaju već 15 godina zalažu se za briselski sporazum i za ulazak u NATO pakt. Dobro. Čak što više od 15 godina ja njih slušam, isti traktati, iste matrice, kao da sam slušao od početka danas reprizu od Radio Fokusa pa nadalje. Dobro. Od Krista i ne znam ja. Znači iste fraze, iste teze, ista ta sprdnja, šega i ne znam. Da. Jer bi malo promešale karte. Znači nije to nikakva vrsta cenzure. Znači nikog ne cenzurisati. Nego, brate, mislim, ja bi postavio tom pitanje, na primjer, Banetu, konkretno Banetu ili Spiridonu. Pa dobro, gdje si čuo čovjek Bane, kako si njega mogao da staviš u taj kontekst, čovjek je baš suprotno totalno, sve gore. Baš je bio kritičan prema i briselskom porazumu i svema, u kontekstu nekom, naravno. Evo rezultat koji je briselskog sporazuma. Kaži. Hašimo Tače. Pa ne, eto. Koji briselski sporazum, pa to je jasno i detetu u osnovnoj školi da je to propast jedna opšta. To nikakvog sporazuma nema, to je bio običan diktat gde je Srbija morala da ispuni nešto, a zauzvrat dobila ništa. Ali evo vidi, čak je i naš predsednik sad rekao, iako je i on bio akter tog briselskog sporazuma, sad je, ako si primetio, Zajednica srpskih opština je trebala da napravi ćerku firmu koja će da bude nosilac, suvlasnik te energetske mreže na prostoru Kosova i Metohije. I pošto Zajednica srpskih opština nije formirana, oni hoće da to prenebregnu, da je ukradu. Što će reći, s njima nema nikakvog dogovora. Oni sve što se dogovore slažu i ukradu. Kako možeš, znači to je bazična stvar, kako možeš dogovoriš se s nekim da kupiš auto, ti mu daš pare, on ti ne da auto. I ti kažeš, evo ću sad da kupimo tebi i kombi, pa čekaj bre druže, razumeš? Sugestija je jedna mala Aleksandri da podigne reglar od hibrida. Aha, eto, dobro. Znači, reglar od hibrida nekako. Čula je, čula je. A kaži mi, pošto si ti voditelj, tebe ću da pitam, kome bi ja mogao da ostavim link. Imam jedan aparatić, našao sam aparatić, $47 košta u Americi, za etar može da dobaci do 10 km. Nemoj da pričam, pa to je da, odlično, to je ono kad budemo krenuli na... Sam Veljko Pavić tražio je sve moguće varijante i kombinacije. Pa evo, baci link na grupu tamo Radio Vedro. Ej, ne šalim se, ne znam. Znam da se ne šališ. Pričao sam sa ljudima svojevremeno, u Japanu su bili napravili ljudi jedan... Da kažem. Ovo je Amerika, ne znam tačno koja... Ne, ali u Japanu već pre 3-4-5 godina je bila neki njihovi levičari, kad su bili suočeni sa nekom medijskom, da kažem, oni su na tim nekim talasima, eto, te mikropredajnike. Napreduje tehnologije, pa ko hoće. Ideja, na primer, kada bi se otvorila, eto,
da ne kažem u svakom gradu. Na čoveče, nešto mi treba da urazumimo ove naše akte. Pet većih gradova, na primjer, da se otvori internet radio stanice, nije to nikakav problem otvoriti danas internet radio stanice i ubaciti taj mali predajnik koji dobacuje do 10 km, znači da mogu ljudi u kolima da slušaju radio. Evo, ja ću ti ostaviti samo i reći ponovim na Radio Vedro. Na sajtu. Radio Vedro, na Facebook grupa tamo, zvanična Radio Vedro. Ovaj Radio Vedro, bre, Snaga naroda, ja sam. Ma možeš i na Radio Vedro, ajde. Svejedno, Snaga naroda, stavi. Ja da ste mi dopustili na stranici Snage naroda, pošto morala i tu registracija ili tako nešto. Može, stavljaj link, idemo sve, sloboda. U svemu ostavit ću taj link gde može da se poruči, pa možda se pojavi neki donator, ne znam, ja iz Toronto, neki Dušan ili tako neko. Petar Petrović iz Toronto. Reko Petar Petrović iz Toronto. Pa dobro, nemoj baš Petra Petrovića, ali bio ja se tu jedan Dušan kome je smetao Marko Janković, pa evo, nema njega više, pa... Možda neko izdruži se pojavi. Čekaj, ne, pa to je dragocena informacija, mislim. Vidi, treba... Ja sam tragao, do duše to je malo na crno, ali... Nije malo, to je dibidus na crno, ali ajde sad. Pa dobro, ajde sad čekaj. Malo na crno, malo na sivo, da. Jel spomenuo, ako nešto voliš da to moraš i da se žrtvuješ. Ajde malo da se žrtvujemo, da vidimo koliko nas je spremni. Koliko nas je spremnih da se žrtvujemo, da rizikujemo. Vidi šta je problem, znači masovni konzumenti informacije, znači nema na silu. Da pomešaju karte, da krenu ljudi da se javljaju, da slušaju u taksi vozilima. I to je tačno, to je tačno. Na prijemniku, na radiju. Ja mislim da velika je greška svih vlastodržaca što ne dozvoljavaju javnu raspravu, jer ona je vrsta... Pa nema interaktivnog programa, juče sam se javio... Socijalnog ventila, da jednostavno ljudi iskažu svoje mišljenje. Pa zašto se bojati tuđeg mišljenja? Pa, baš sam se povodom te priče javio sinoć kod Vukašinovića u onih kratkih 30 sekundi što ti dozvoljava i postavio sam to pitanje. Komu je bio gost sinoć? Nemam pojma, neki sociolog medija. Aha. Tako se predstavlja zvanje neko ima, sociolog medija. Da. Mada mi je dao jedan interesantan odgovor po pitanju dosijeja i zašto se ne otvaraju, zašto Evropska unija ne traži od Srbije da se otvore dosijeji. Ali dao je interesantan odgovor, meni bar interesantan odgovor, koji ima logike, pa zato što su oni odavno već uzeli te dosijeje i drže ih u svem. I sve ide po planu. Zato što smo mi, akteri tih dosijeja su i dalje... visoko rangirani igrači, njihove priče, mi smo im bili posebno interesantni. Jer Jugoslavija, za razliku od ostalih istočnoevropskih država, nije bila jednonacionalna i oni izvršioci radova tih i takih struktura, ranije titoističkih, su jedno od glavnih agenda imali neku antisrpsko usmerenje, u smislu suzbijanja srpskog faktora, kako su oni govorili, velikosrpske buržuazije i hegemonije. Tako da su ti ljudi dalje aktivni u kulturološkoj, javnoj, medijskoj sferi. Jednostavno, nismo se vratili srpskom stanovištu. Mi jednostavno tek treba da ustanovimo šta je to naš interes, kako mi treba da ustrojimo svoju državu. Samo se Srbiji ne postavlja taj uslov. Samo Srbiji. Pa naravno. Ali vidi, naše... Rumunima, Hrvatima, Bugarskoj. Vidi, ostaće stvarno u istoriji čovečanstva da smo mi jedini beli narod koji se, protiv koga je ratovao NATO pakt. Znači, prvi narod koji je ratovao, koji se suprostavio to globalnoj nemani, smo izabrani da budemo mi. Znači, mi ipak imamo taj neki kvalitet. Bez obzira koliko smo mi samokritični i evo skloni i tom nekom čak i međusobnom optuživanju i nepodaštavanju, ipak mi kao narod u svom tom našem ludilu imamo taj kvalitet. Taj kvalitet bazični se zove sloboda. Mi smo vernici slobode, bez obzira i oni koji su se odvojili od naše kulture, tradicije, duhovnosti, svetosavlja i dalje, mnogi od njih veruju u slobodu. I ono što mi nudimo uopšte je to ljudsko dostojanstvo i mogućnost da stvarno budeš svoj, da ne budeš izvršitelj nečije tuđe volje silom nametnute. Znači i kao pojedinac, ali i kao narod. Uopšte ta ideja slobodne države u moderno vreme je zabranjena. Srbi su nosioci te ideje. I to je ono lepo oko čega su se okupljali
ranije i drugi narodi oko srpske države. Mi to baštinimo, to živimo i nosimo, bez obzira da li smo toga svesni. Da, ajde da probamo da se izborimo bar za tu slobodnu misel. Na... Znaš kako Srbin kaže, neću, hoću, ti ćeš mi kažu. Znači, ne, znam. Tek, da ne kažem ono goru varijantu. Aj, ali da započnemo bar, da se pomerimo. Evo, ajde da se borimo, znaš šta je suština? Znači, manje tih međusobica, više razumevanja, nek svako na bilo koji način deluje, manje kvalifikacija, manje osuda među nama, a pogotovo da ne ulazimo u te politikanske priče, pozicija, opozicija. Ajde da se držimo stvarno nekih vrednosti. Ajde da... Pitanje je juče bilo, osim tih dosija, bilo je pitanje kad je zadnji put i zbog čega nema interaktivnog programa. Ne može nigde se čuje glas naroda na centralnim medijima, ne na alternativnim, na centralnim medijima. Zadnje je bilo na Radio Fokusu kod Vladimira Đukanovića, da je bio. Da. Ovaj, ali on je bio krajnje pristrastan. Ovaj, naprednjački pristrastan. A sad kad sam već spomenuo i naprednu stranku, pa taj tvoj Borislav Perević, bivši, on je, koliko se meni čini, bio u Srpskoj naprednoj stranci. Jeste bio u Srpskoj, ali je čovek podneo ostavku onog trenutka kad je potpisan briselski sporazum. I to je najuzvišeniji moralni čin, složit ćeš se. Znači, je on partija promenuo i nakon čekaj, toga. Čekaj, vidi. Znači, čovek je imao, ja znam pouzdano, nuđeno mu je da bude ministar sporta. To je jedan od naših najuspešnijih sportskih radnika koji je od jednog sporta koji nije postojao kao nas. A kum to je... Arkana. Molim? Šta? To je kum od Arkana. Kum od Arkana, tačno. Da, koji je falsifikovao kuć, falsifikovao je testament. Nije tačno, to već, pa to nije tačno. Vidi, ja sam tog čoveka, moram da ti kažem, igrom slučaja upoznao mnogo ranije, pre nego što je on poznavao Arkana i čovek je bio trener karatea, konkretno moj trener se bio razbolao, pa je došao. Znači, to je jedan česti čovek, tako da grešiš u tom nekom smislu. Znači, možemo o svakom da nađemo, o svakom čoveku koji živi, možeš da se uhvatiš nečeg negativnog, i da potenciraš to negativno. I to je ono što nas razvoje. Sad, pre, ja sad tebi ne mogu da priložim dokaza. Pa evo vidi, ali sad neko recimo ti se uvatiš za neku stavku u mom životu. Ja se uvatim za jednu stavku u tvom životu. Da je Željko Raznatović, Arkan stvarno napisao testament u 47. godini života, kada je bio u punoj snazi. A ko je tebi rekao da je čovjek falsifikovao? Zašto se pecaš na te priče? Pa to su priče koje na samom dublje guraju u problem. Veruj mi. A ti kako hoćeš, naravno. Ne priču, nego falsifikovao je dokument. A odakle, pa ko, gdje si ti to čuo? Ko je to tebi rekao? Pa ko je to tebi rekao? Željko najbolji prijatelj. Pa nemoj, molim ti, mislim. Pa čekaj, evo ti Mihajlo Ulemek. Dobro, to je priča, pričam ti priču. Željko najbolji prijatelj Mihajlo, to je, sad si rekao neku stvar koja nema veze sa istinom, ali dobro, nema veze, ajde. Ne, pa dobro, ti sad... Rekao si da je najbolji prijatnik pokojnog Željka bio Mihajlo Ulemek. Dakle ti tap, to je... Jeste, da. A nemoj, jeste. Molim te, to su... Daleko je on bio njemu od najboljeg prijatelja, veruj mi. Ali dobro, nije ni bitno. Što ne znači da čovjek, možda taj čovjek koji to priča, iskreno veruje u to. Zato što mu je neko dao neku informaciju. Ali ja ti kažem, cijela ta priča, gde ćemo mi da jednostavno blatimo sve druge ljude. Pa zamisli... Koliko je ljudi u srpskom narodu bilo spremno tamo da ode, da se vere po nekom Velebitu tamo i da mu neko evo, puca na njega? Moj otac je bio sa Željkom. Pa eto, pa to je lepo. Nekom prodaju u Erdutu tamo, ne znam ja. A dobro, ali koliko je ljudi? Znači, generalno malo ljudi. Nemoj da blatimo sve te ljude. Pa nemoj da to radimo, mislim, nema smisla. Velevića, vrlo dobro poznao oko trgovine mandata i oko Ivana Ivanovića iz tog perioda. Joj, nemoj, molim te. Nemoj, aj nešto lepo, nešto pozitivno, ti znaš moj stav. Evo nešto lepo. Ajde. Evo ovako, ima ovaj Nebojša Tubić, ne znam da li si čuo, Žabac u Novom Sadu. Isto pripadnik državne bezbednosti i upućan je pre, ne znam ja, nekoliko godina, prošao mu je metak kroz mozgu i konačno je taj koji ga je upućao dobio 18 godina zatvora. Evo sad 7. Šta je tu lepo, ajde čujemo.
Pa ništa, eto, lepo je... E, dobro si, Kristijan. Kaže, aj nešto lepo, ti kažeš ovaj uput za prošao metak kroz glavu. E, ovo je sjajno. Ti si stvarno... Dobro. Pa šta ti rekao, ću ti poznati. Dobro, ako je to lepo, ja stvarno nisim... Možda, možda, je tvoja, možda ja ne razumem tvoju estetiku, ali dobro. Aj, stavim link tamo na stranicu. Kome? Vama da stavi link, a sad ćete već zaviti link od tog malog predajnika, pa da se mi čujemo u vetu. Može. Dobro, ništa, hvala tebi što si se javio. Ovaj, hvala tebi što si se javio, javljaj se i opet, tu smo svakog petka, trudit ćemo se, budemo s vama od 11 sati. Nema cenzure, nema nikakvog ograničenja. Izvolite, pričajte šta god želite i mislite. Moj generalni stav koji ću ja zastupati kao autor ove emisije, a to je nešto, neka ideja objedinjavanja, da nalazimo priče koje nas spajaju, priče koje nas razdvajaju, priče koje nas razbijaju, su sa mene dosadne, ispričane priče. To su priče gdje smo mi jednostavno žrtve. Jel da? Mnogi naši ljudi su radili mnoge dobre stvari. Ajde da se fokusiramo na te dobre stvari. Ajde da imamo jasan stav, znači ne mrziteljski. Evo vidite kako je, slava Bogu, naša crkva zauzela i bila na visini istorijskog zadatka kroz ovo saopštenje Svetog arhijerejskog sabora. I znači, zašto da se ne radujemo tome? Znači, u jako teškom trenutku, pomalo i mimo volje vladajućih struktura, naša crkva je očinski zauzela stav i rekla im, ljudi, nemojte da radite nešto što je štetno. Pročitajte svi saopštenje Svetog arhijerejskog sabora od pre neki dan. Evo, ja vas molim, pročitajte svi i vidite šta je to tu što vi ne razumete, protiv čega ste i tako dalje. A ja mislim da nema ničega, da je to sasvim razumno jedno rješenje. Mi ne mrzimo ni jedan narod, ni te nesretne šiptare koji su žrtva tih globalnih igara, koje su trenutno moneta za potkosurivanje tih zapadnih atlantističkih centara moći i koji će prvi biti ostavljeni na milost i nemilost da stradaju u celoj toj priči. Tako da mi im nudimo ruku pomirenja. Ako oni demonstriraju da mogu da žive sa svojim komšijama Srbima, zašto ta potreba da stalno nište onoga drugog? Jer, pazite, samo čovjek koji neki svoj narativ, neko svoje postojanje i življenje zasniva na laži, ima potreb da poništi onoga drugog, jer se boji situacije mirnog suživota, razmene energija, duhovnih, kulturoloških sadržaja, jer će onda ta njegova laž biti raspršena, jel da? Tako da on teži da pre tog izmirenja poništi onog drugog, tako da bi svoju lažni narativ jel pazite kako je strukturiran čovjek koji zasniva laž. Vidite tu nesretnu tvorevinu zvana Montenegrinska nacija. Pazite, to je tvorevina zasnovana na lažima. I sad zamislite jednog, po znacima navoda, intelektualca, kako oni vole da kažu, koji treba svoje mišljenje kojim se najviše diči kao, jel da, intelektualac, treba da formira na osnovu lažnih informacija, na ono što je očigledno neistina, što nije istorijski fakt, što je fabrikacija. Zamislite težinu te misli koju taj čovjek mora da nosi i koji je njegov kvalitet, njegove ličnosti i karaktere. I koja je to budućnost koja na osnovu tog narativa i takvog mišljenja treba da proistekne za njega i za ljude ili taj novi narod i naciju. Pa to je tužna priča. Tužna je to priča. Nema mira sa tom pričom u smislu da mi se učutimo pred njihovim lažima, da mi treba da aminujemo njihove neistine. E tako vam je isto i sa Kosovom i Metohijom. Pa mi treba da čutimo kada oni kažu da su oni zidali naše crkve i naše manastire. Da li zaista neki pripadnik, iskreni, normalni pripadnik tog šiptarskog naroda dole, podnormalni porodični čovjek koji ima ženu i decu, treba da kaže sebi, aha, novoj otimačini, novoj laži, ja ću graditi svoju sreću. Evo, ja ću da uzidam tu laž. Čak i da je ovi drugi prihvate. Pa zar nije to pustoš jedna koja ostaje iza te laži? U njihovim dušama, u njihovim mozgovima i tako dalje.
šta će oni da naprave to? Tužna je to priča. I zato se oni hrane tom negacijom, tom tenzijom, znači, zato tu nema mira nikakvog. Što kaže naš narod, ne da im đavo mira. I oni će naravno nastaviti sa provokacijom, ali mi treba da budemo staloženi i da odgovaramo mirno, ali i odlučno. Moramo da branimo sebe. Nema te cene zbog koje mi treba da odustanemo od odbrane naših narodnih svetinja. Ta izbor nam je jasno pokazao knez Lazar i tako dalje. To je suština našeg kosovskog zaveta. A ja ponavljam, kosovski zavet je za Srbe savez sa živim Bogom. To nije nikakav mit. Srbi zaista veruju, evo to poručujem i našim neprijateljima, i Srbi zaista veruju možda sa njihovog stanovišta iracionalno, iluzorno, suludo, autodestruktivno, ali Srbi zaista veruju da su sklopili savez sa živim Bogom i da je on najveći garant njihovog opstanka. I kad se u njega pouzdamo, da mi ne možemo da budemo poraženi. Ni u kom smislu, onom suštinskom smislu. I da smo mi mirni posle toga. Mi smo mirni, evo. A nek se nekako smire i oni. Da, evo sad možemo da napravimo jednu malu pauzicu muzičku i nastavit ćemo za 5-6 minuta i polako da vidimo da privodimo stvari kraju. Evo nas opet sa vama, nastavljamo današnju emisiju Vedrine. Slobodno možete da se uključite na 409-2284, Skype adresa snaga.naroda2. Današnja nekad naša centralna tema i narativ je saopštenje Svetog Arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve povodom dešavanja, razgovora, pregovora o Kosovu i Metohiji, a i uopšte neke naše situacije, ali čini mi se da i ovo saopštenje i ovo, ta neka naša situacija se u direktnoj korelaciji, da je upravo to mera onoga u čemu mi jesmo. I upravo je, znači, situacija oko Kosova i Metohije i sposobnosti nas kao naroda i države da ga odbranimo mera našeg postojanja. I to je neko naše naznačenje koje mi treba da ponesemo i tako dalje, da se duboko zamislimo nad celom tom situacijom. Mislim da se u našem javnom mnjenju, nekom diskursu uopšte stvari ne sagledavaju na takav način, neki suštinski taj način. Jednostavno, mi živimo i dalje u najvećoj meri u tom nekom potrošačkom modelu u kome, eto, taj duhovni pristup stvarnosti je, eto, posmatra kao neka vrsta i čak čuo sam često puta taj izraz, neka vrsta ekstremizma. Znači, jednostavno, glavni narativ je taj prosvetiteljsko, da kažem, demokratski, koji nam se nameće da mi, eto, ovaj sistem parlamentarne demokratije doživljamo kao najvišu vrednost. Čak i ljudi koji govore za sebe da su oni koji brane u rodoljubivom, oni vole da kaže u nacionalnom, pa kaže nacionalista. Šta znači biti nacionalista? To ne znači ništa. Ja volim te ljudi da pitam, je li kad si prvi put čuo za reč nacionalista? Mislim, to zamislite, odnos pripadnika našeg naroda prema sebi i sopstvenoj državi izražavaju putem jedne reči koja nije reč našeg naroda. Pa to je odmah, primećujete grešku. Jer mi, ako smo dostojni odbrane onoga u čemu jesmo, da se obdržimo u onome u čemu jesmo, a to je smisao pun naše države, pa valjda smo bili kadri da za početak imenujemo taj naš odnos, jel da? Pa nam nije bio potreban niko ko će nas učiti nekom nacionalizmu. Mi smo rodoljubi po rođenju svom, jel da? Volimo svoje bližnje, svoje roditelje, svoje braću, svoje sestre, svoje drugove, prijatelje, rođake, komšije
i tako dalje. Hoćemo da slobodno svedočimo o tome. Mi ne želimo i ne bi trebali da želimo kao narod. I stvarno srpski narod, kad pogledate, nikog nije ugrozio. Kome smo mi na silu nešto nametali? Pa pogledajte te naše sugrađane koji nisu pripadnici srpskog naroda. Kako oni žive sa nama normalno i slava Bogu da je to tako. Znači, ne tražimo ništa posebno jednostavno, ali samo ne damo da nam otimaju. Eto, to i otimanje tog našeg raspetog Kosova je u funkciji našeg pobuđivanja i probuđivanja. Jer smo malo svi pomalo zaspali, jel da? I zaboravili jedni na druge, i zaboravili na neke vrednosti, pa kad nas neko na takav način razdrma, i u tom razdrmavanju mi moramo, da bi se staložili i smirili, da stanemo na onaj ugaoni kamen, onda moramo da kopamo duboko u sebe i oko nas, da nađemo te izvore. Nećemo te izvore naći, ne znam, u nekoj ekonomiji, u nekim i to lažnoj ekonomiji. Inače, grčka reč, ta ekonomija kao domostroj, plan spasenja gospodnje za nas sve, jel da? Pa, totalno smo, kažem, sebe izmenili. Znači, zašta narod naš ište? Naš narod ne traži mnogo. Traži pravdu za početak. Evo poruke i našim vlastima. Ljudi, dajte narodu više pravde. Nepravda je očigledna. Vidi se to kad neko, zahvaljujući nečem što nije dobro, ostvari neku korist, neki benefit. Bilo koje vrste. Evo da krenemo od te neke, da najbolji među nama dobijaju najviše odgovornosti. Jer oni čuju taj odgovor među ljudima, pa uspeju. Vidite ta divna srpska reč, uspeh. Uspeti. Popeti se. Uspinjati. A ne padati. Kao uspeo sam tako što sam pao. Pa kako sam onda uspeo? Gde sam se uspeo? Nisam se uspeo, nego sam se stropoštao. Tako što sam prihvatio dil sa nevladinom organizacijom koja se bavi zaštitom LGBT i ostalih prava. Tako da stvarno nek nam je Bog u pomoći i mi sami sebi, ali eto, moramo sa tim nekim blagim pristupom da stvarno to demistiramo, da se izvojimo iz tih političkih strasti. To traži ovo vreme od nas. I da se zauzmemo, da se borimo, da radimo. Svako pomalo, koliko ko može. Ne ono nešto nemoguće, ali možemo nešto. Imamo toliko stvari u životu koje su nam isprazne, uzimaju nam vreme od te, ne znam, nekih lažnih sadržaja putem tih mas medija, televizije, do, ne znam, raznih kladionica. Pa pomislite samo koliko Srba je koliko svoje intelektualne, misaone energije uložilo ove nedelje razmatrujući razne liste po kladionicama. Zamislite tu silu mentalnu koja je mogla biti uložena u nešto što je dobro. I onda shvatite ta manipulacija. Evo sad, pazite, Ronaldinho dovodi u Beograd kladionica, ne znam neka koja, Meridian ili neko, pomozite mi reći, ne znam ni koja. I sad je on promoter te priče. Nije promoter onih što on je imao, recimo, kao vrednost, ne znam, lepotu njegovog driblinga, prolaza i tako, kao neko je to pobedu duha. Ne, on dolazi da promoviše klađenje. I onda kažeš, to tretirate kao te mučene sportiste, kao moderne gladijatore, kao grla na koje se klade. I svođenje sporta na to, na neko bezdušno takmičenje. A ne neko. Tako da, eto, to je svet koji je globalan. I znači, ovo pitanje naše unutrašnje nije samo pitanje odbrane nekih naših prava u tom i takvom svetu. Ono je upravo pitanje da mi moramo da kažemo odgovor celoj toj civilizaciji da bi se oduprali toj agresiji. Eto, toliko za danas. Trudit ćemo se, evo, svakog petka ovde od 11 da budemo sa vama. Izvolite, možete se uključiti i putem ovih društvenih mreža, tamo po ovim grupama Snaga naroda na Facebooku, možete i na Radio Vedru. Ovaj telefon je ovde poznat za uključenja. Slobodno se uključite, slobodno iznesite svoje mišljenja. Ne moramo da se slažemo u svemu, naravno.
Ali ajde da sagledamo to sa raznih strana. Eto, toliko za danas. Ja vas pozdravljam i do sledeće nedelje i čujemo se. Prijatno.